I pozdrav svima ljudi, ja sam Nikola, a vi ste na kanalu Nikola the King i danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Ja sam već snimao ovu jednu epizodu, ali ću snimiti i drugu. Kao što vidite, ja sam ovdje napravio kusicu, vrlo brzo i nije mi nešto vremena bilo potrebno, ali sam napravio i farmu prasića. Imamo jednog konja koji je došao nepozvan. I imamo ovdje malu farmicu pšenice. Čisto onako da bi imali za hleb. Ali sam ovoga puta razmišljala da se popnem na ovu planinu da vidim šta ima sve tamo. Pa hajde. Kao što vidite, ovo kao da su napravljene stepenice. Jedna po jedna, znači. Izvinjavam se ako će ovo kočiti, nove je verzija, tako da valjda vam neće smeti. I brzo svi bacite like, share i subscribe i komentarišite ovaj video da vidimo ko šta piše. I obavezno se subscribe na Andrija Comedy Show kanal. Wow, kakav pogled. Ali ja hoću da se popnem gore. Obvezno mi u komentarima napišite šta želite da snimam, da vidim vaše ideje. Već je neko napisao da snimam challenge, pa ko se slaže može da lajkuje ovaj video i da napiše u komentarima da li se slaže. Ja uopšte... O ne. Malo je zabagovalo, ali ništa. Da li da se ja vratim u kuću, pošto se ovdje često... Vidio sam ovdje par puta Endermana, ali ja neću da me on ubije. Tako da se ja vraćam u svoju slatku kućicu, da me niko ne pojede. A čujem pauka. Da. Inače, ja sam jednom umro, ubila me veštica sa onim njenim, kako se zove, sokom. Ili šta god ovo. Da imam da li neko ima. Ili... Čujem zombija kako gori. Sve mislim da je ovaj mali taster za rekorder. Zombi koji gori, ali nije. Da vidimo da li nešto odo da ubijem jednu svinju. Ili kokošku. Ovaj video će, samo da vam kažem, biti vrlo kratak. Neće biti kao prošle od 20 minuta. Biće mnogo kraći. Dođi ovdje, dođi kokoška. Tako. Da li da stavimo da se peče? Da, naravno. Inače, obavezno u komentarima napišite da li vam se sviđa ova kućica i da li vam se sviđa ovaj uopšte serijal Minecrafta ili želite neku novu igricu ili tako nešto. Tako, ovdje. I stavimo ovako. Peče se, a dok se peče mi možemo da stavimo ove stvari u kovčeg. Inače da, izašao je novi update koji je super. U sljedećoj epizodi planiram da napravim portal negdje ovdje. Ovdje negdje, tako da je gledam. Ali za to mi treba obsidijan i barut. A šta će mi barut da bi napravio upaljač. Nema šta ima dole. Nema ništa, samo zemlja i sve te stvarčice. Inače da, u narednim epizodama planiram da na nekom od brda, da se, kad se popne skroz malo pre, iako je tamo neko jezero, nisam video, napravim tu neku skakavnicu da nam bude zanimljivo dok budemo skakali. Imam u planu da pripitomim vuka. A onda večeras možda se budem borio i sa nekim skeletonom da bi dobio luk i strele. A da vidimo mi da li se ispeklo ovo. Jeste. I dobili smo i XP-a i
vratili smo malo drveta. Ovo čuvamo za zalihe. I imam u planu da napravim ovdje kao neku veću kućicu, veću kuću, neku vilu i fontanu, bazen i tako to. Automobile, šta ja lupam. Možda u nekim od narednim epizodama planiram da napravim ovaj štap za pecanje i da upecam neke ribe. A ja bih da sad cepam ova drva. Pošto nemam sekiru, koristit ću ruke da ne bi trošio kramp. Zato što je drven, a potreban mi je za neke od narednih epizoda. Inače da možda ako budemo nastavili jedno, kada budem otišao, kada se budem borio sa Endermanom, kada budem uzeo one oči, potražit ću End portal, pa ću da se borim sa Dragom Zmajem i onda smo završili uopšte sa Minecraftom. Dovoljno nam je 6, sad ću da napravim ona sređena drva, tako. I to je to. I to je bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da vam se svidjelo, a mi se vidimo vrlo uskoro. Ćao!